Masline mi žao. Dovraga vaše računice, ratovi, logika grešna. Dovraga pamet od sapunice, maslina mi osta neutešna. Kopni na suncu, u hladu, dok ja izdaleka o njoj maštam i sanjam je mladu gizdavu u avliji mojoj. Vrag vam je odneo razum i um, ničem vas vreme poučilo nije. Ljudskost je pobjegla niz drum, nesta sveg dobra od prije. Ljudi su bravi, od inata žive, masline mi žao jer ona pati. Dok bezumni jedni druge krive, niko da istinu konačno shvati. Rodoljublje i dalje je lažno. Ponos dobra nikom nije dao. Sve osim čoveka i dalje je važno. Ljudska računice, masline mi žao. Nataša Radić, poštovani gledalci, gošća jutarnjeg programa. Dobro jutro. Dobro jutro vama, dobro jutro svim vašim gledalcima. Dobro mi došli, odlično izgledate. Bolje vas našlo, hvala lepo. Vamo prije ovo lepo vreme, leto. Naravno, naravno. Čuli smo jednu lepu pesmu, osvojila je drugo mesto, ali kao da je i prvo. Slažem se. Uopšte, kad je poezija u pitanju, pesma pobeđuje. Uvijek. Tako da je sve drugo nebitno. Maslina inače volite, bili ste možda na moru, pored maslina. Maslina je simbol podneblja iz koga dolazim, Dalmacija. Maslina je simbol mira. Eto, znači maslina nije slučajno maslina. Jeste, kada ste pisali tu pesmu, se sećate, jeste pisali, brisali ili ste onako nadahnuti bili? Ova pesma je izletela iz mene. U jednom dahu. Zapravo, draga prijateljica je isto Dalmatinka poreklom, donela je nekakav kamen iz Dalmacije kad se vratila za Beograd. Eto, kaže, donela sam kamen iz Splita i sva onako razdragana, puno emocija, s puno emocija priča o tom kamenu. I to je mene potaklo, negde mi je vratilo misli u detinjstvo, na sve nesretne događaje, pa rekao, hajde da ispevam pesmu. Znači, pesma je bukvalno izašla iz mene. Jeste bili u zavičaju? Jeste imali prilike da odete, da budete? U zavičaju nisam bila davno, 20-ta godina. Uopšte niste odlazili u Hrvatsku? Nisam. Imate li nameru da odete? Imam nameru. A zašto ne idete? Se plašite? Finansije? Ne. Šta je u pitanju? Prosto obaveze. Ne obaveze, obaveze, posao. Drugi moji gosti su jako emotivno vezani. Ne naravno. Mogu sebi da nikako nateraju. Da. Naravno. Pa znate, sve ih vuče, ali emocije. Znate, sve neko pametan je rekao da treba živeti za zemlju svojih potomaka, a ne za zemlju svojih predaka. Međutim, kako da vam kažem, nešto što gde ste odrasli, to je jednostavno deo vas i ja sam Dalmacija. Da li ja bila u Zemunu, u Pazovi, to je to. Vino, pršuta, pretpostavljam da. Vino, pršuta, najbolje na svijetu. Masline. Masline, naravno. Jako je se. Vazduh, klima, sve. Ja sam imao sve. Prilike da probam tu dalmatinsku pržutu i znači jako sam se... Pa verujte oduševio mi... Oduševio sam se kako je to ukusno, a o vinu i maslinama da ne naravno, pričam. Mislim, naravno, nisam pristrasna, zaista nisam pristrasna, ali najbolji pršut na svijetu, najbolje vino na svijetu. Svakome svoje, najlepše, naravno, najbolje. Naravno, slažem se. Na jesen možda očekujemo dugo očekivanu knjigu? Ja se iskreno nadam. Pesme su još od prošlog gostovanja kod vas. Sam rekla da su uglavnom završene. Neke male nijanse. Uvek ima nešto na pesmi da se poradi, uvek ima nešto što nije dovoljno dobro, nešto što bi moglo bolje. Šta ćemo kad se odštampa, onda nemate kod... Ne možemo da menjamo. Verujte da može. Verujte, pesma je živ organizam i iskusniji od mene. Naučili su me da ide kako može. Nema veze. Kad je čitate, vi je preopravite ili šta? Takva je kakva je odstampana. Jedna pesma može da doživi i dva različita izdanja. Pa i tri. A to.
to, pesma je živ organizam dajte, i trpi dajte promene. Da ugledamo to prvo izdanje više, pa onda ćemo da... Dobro ste rekli, da ugledamo prvo, pa ćemo lako za ostalo. Družite se sa pesnicima, vi nekako zajedno ste jači. Pa pravo da vam kažem, jedan veoma drag prijatelj i veliki pesnik je umeo da pozdravi pesnički narod kao najveći narod na planeti. Ne po brojnosti, nego po veličini srca. I verujte da je tako. Jako je lepo, druženja su predivna. Evo sad smo imali jedno lepo druženje u mestu Jabuka kod Pančeva. Međunarodni pesnički maraton. Gosti iz bivših republika. Da li vi odlazite u naše Iraka, bivše republike? I to je prelepo. Tamo... Je li vi odlazite u bivše republike, da duše, eto vi u Hrvatskoj niste bili, pošto oni dolaze kod nas, jel to i bude... Pa ja se iskreno nadam kad se sve ovo ukoriči da će toga biti više. Aha. Ovo su sad za sad lokalna takmičenja i to su po meni najlepši susreti na svetu. Osvojili ste drugu nagradu, ili tako? Da, drugu nagradu žirija, jeste. Koju svoju prvu se sećate? Dragana Krtolica. Dragana Krtolica iz književnog kluba Čukarica. Da, moja koleginica. Pozdravljamo Draga. Draganu, bila je Naravno, Dragana kod nas. Da. Ja mislim da vrlo su retki pisci koji nisu bili u našem jutarnjem programu ili uopšte sjajno, na našem sjajno, programu. Sjajno, sve pohvale i vašoj televiziji. Mi smo promoteri. Da ne zaboravim kažem, da kažem. Kažu, nas niko ne zove, nas da. Niko ne zove. A meni je to neshvatljivo. Zašto vi, pa i vi ste deo kulture i sveta? Pa nije li umetnost ono što treba da nas spaja? I zaista još jednom sve pohvale vašoj televiziji, ne zaboravljate nas. I nećemo. Hvala najviše. Hoćemo da čujemo još jednu pesmu. Može. Možda i ona bude pobednička na nekom druženju i takmičenju. Nadamo se. Žetve. Crvene, crne, sve bezbožne misli. Ko haljine balske u raskošnoj sali gledamo na piru, a tela smo stisli u smradu ko stoka u memljivoj štali. A smenjivo sve je ko slika na zidu i sve jednom zrene za vreme na mlin. Pomislih dobro je, u istinu dobro, sve dok naše kože ne kače o klin. Kojem li smo Bogu i kad duše dali? Mesto zlih o klinu naše duše vise. Na čemu smo tako lakoumno pali? Povijene glave, studen vetar njiše, dok žetvu spremaju novi karnevali, ovaj put snažnije, lažnije, a tiše. Lepo, recite mi, odmarate preko leta, ne pišete ili ste stalno? Stalno nešto vam je u glavi i ponekad nešto zabeležite? I dalje hvatam beleške, što na papir, što diktafonom. Nekad se desi da pesma prosto izađe iz mene, kao što je Maslina. Nekad se desi da postoji period zbog obaveza posla. Jednostavno, mesecima se ne desi pesma. Nekad se zapiše jedan delić, 2-3 stiha, pa se kasnije uklapa. Znate, i tako dalje. Znate otprilike koliko će pesma biti u toj zbirci? Vi imate spremno, pretpostavljam, da, dosta. Da, pa mislim da ja sam izdvojila 40-ak, 50 onih koje su meni drage, koje smatram da su gotove, da tako kažem, da nema... Vi smislite i sve se nadate, jel se desi, mislim, u iskustvu da izdavač kaže ili već ko merodavan da baš i ne treba i ne toliko. A vi ste se nadali da će biti 50. Ko odlučuje o tome? Vi se dogovarate sa izdavačem? Pravo da vam kažem, to je... tu postoje nekakva dva kriterijuma. Nekom izdavaču neće biti važno koliko će to biti stranica, koliko će to biti pesama, on da, će svoje naplatiti po stranici. Naravno. Da. Dok recimo nekom drugom izdavaču će biti važno kakva je pesma, kvalitet pesme, i uzet će pesme koje su kvalitetne, pa će izdati 20. Ali kvalitetnih. Tako da to sve zavisi od izdavača. Jeste razmišljali ko bi mogao da izda vašu knjigu? Da, jesam.
Oni su najpovoljniji ili su najbolji ili kako u tom smeru razmišljate? Mislim da su najkorektniji. To je, sad, i to je bitno? Da, da, da. Ćutaću do kraja, dok mudro ću ćutati dok ne izađe knjiga. Dobro, lepo. Znači, očekuje nas lepo. Lepo iznenađenje. Čekali smo, ali se nadam da ćemo to i dočekati. A kada ne pišete, odmarate uz vino i maslina? Kada ne pišem, bavim se ženskom lepotom. Kosa, nokti, lice. Eto, to je to. A zato vi tako zračite. Jo, hvala sama, vam najlepše. I sama kad mi sebe. To kažete ovako neispavano i mnogo vam hvala. Znači, radite u salonu, tako? Imate svoj salon ili... Radim privatno. A, privatno. Dobro, lepo. Nataša, hvala lepo što ste bili gošći u jutarnjem programu. Hvala najlepše vama. Pozdravite nam Zemun. Ja volim Zemun. Hoću, ja sam rođen u Zemunu. Ja Zemun volim. Gardoš, onaj deo tamo gde su sad pored Keja, kako su lepo sredili, kao da sam negde u inostranstvu, ne u Zemunu. Da, Zemun je svetski grad, tu nema priče. To hvala lepo i molim vas da vas ne zovem kada knjiga ugleda svetlo dana. Hvala vama. Znate šta vam valja činiti. Treći put ne smem da izbegnem, znači mora da bude sve ukoričeno. Svako dobro. Takođe, hvala lepo. Prijatno.